Da. Eto, ne znam. Ove, eto, sad smo bili kod javnog bilježnika, to smo riješili. I to krenemo. Čekajte malo. Eto, bili smo kod javnog bilježnika, to smo sve to riješili. Šta? Ne znam kad bi to nazvao, više gamer. Ili ljudi trebaju, mislim. Ali, Bože moj. Eto, sad je čak i lijepo imam da prošetat, lijepo je. Lijepo je, lijepo je. Danas je krasan dan, što bi rekao Fulija. Mi ćemo... Baš da kažem, pa sam rekao što drugo da sada sam morala se ići negdje u bolnicu hitno liječit, nešto a ne bi imala. Ne bi imala. Morali bi se platiti. A dobro, Bože moj. Zato sam tu. Iskeširat barem 506 euro. Ljube, ja sam zato tu i za tebe i za malo. Evo, to javno izjavljujem. Zato sam tu i za tebe i za maloga. I meni to nije problem. Znači, meni to problem nije. Da, ali lako i jedan pregled platiti, a trebaš 10 pregleda platiti. Pa 10. Kad je zdravlje u pitanju, to tebi govorimo za maloga. Kad je zdravlje u pitanju, pa znam, da, ali... onda to moraš sufinancirati i gotovo. Znaš, to je, to su činjenice koje su takve kakve jesu i Bože moj. Danas se u životu sve plaća, nema više ništa džaba, ništa. Pa ne, aha, naravno. Da su baš službeni obavijest pozvali. Pa ne, pa oni su tako... Čute, gospođo Mihalković, istekla vam je zdravstveno. Ne, oni su tako ponašali. To je tako. Ne možete pa se liječiti, je... izvolite to u roku od 5 dana obnoviti. 2016, oni su meni isto dopunsko rok. Jer me Centar za odgoj i obrazovanje Dubrova nije odjavila, sam ja prestao biti učin. I to ti se uvuklo do 2018. Ja sam bio kod pravnice, kužiš, i veli ona meni da, vi sad morate imati, joj, to jutro sam se našetao ko zadnja budala, ono doslovce, pa tu, pa vadi ovo, pa na općinu, pa sin, pa tam, ja ne znam, ja mislim da sam više čakao, ali niko mi više nije pričao to, nego ono, high life, znate ovo ono, jeste, jer sam ja bio u ljekarni, a nisam s njom mogo imati recept. To tak sve. Ne znam što bi čovjek više. Toliko ti za ono, još malo pa će ti zavirivat u gaće ono. Jel ti je... ona stvar, 2 cm ili 50 cm. Uš, mislim, malo bezobraz. A šta ti da tu uslugu dobiš, niš? Šta da tu uslugu dobiš, niš? Bezobraz je se čekaš... posao teško. Aha, naravno. Koji ja te magno čekam dve godine. Ne mogu vratiti, ali ne možeš vratiti, znam da ne možeš vratiti. Ali onda prijavi ponovno ovako. Ne, ali gle, zašto oni imaju mir, imaju sve, imaju poštovana ta i ta. Upozoravamo vas da je ostalo još 10 dana, pa ovo ponoć. A nekako bi to skrmali. Ako ste zbog zdravstvenog, onda morate priložiti dokumente, pa ide na liječničko povjerenstvo. Ma ide, da. Pa oni još... I onda će ti reći da nemaš prava ili ništa. Pa to oni rade na sustavu. Pa ja znam kad sam ja išao u Krapinske Toplice. Ne Krapinske, ovo na Toplice u hospitalu. Šta si radio? Mene su pravile debila, budala. Pa znate, mi smo navikli. Mi smo navikli da dolaze roditelji traži za svoje djece toplice. Rekao, gospođo, koliko ja dijagnozu imam? Koliko, da vas čujem? Kad sam mi rekao da će prijaviti na ministarstvo zdravstva, da mi je
kufar, tog drota, tog, ne znam kako, pa čekaj malo. Oni svi misle, sad je to ovako, to je onako, pa ne idem ja u toplice zato jer mi se ide dobro. I radi mora, i radi potrebe, i radi održavanja zdravlja, i radi svega se ide u toplice. Znam ja kaj njih muči. Ovi kaj imaju skrbnike. Kod ovog jednog malog. On ide na... Besplatno ide i njegova mama jer je skrbnik. Kužiš, zato nije... To njih se mučio. Manje više se roditelji na to buku. A u toplicama je bilo ljudi koji su došli bez veze, ono, ma išao operirat koljeno, nešto napravit, po svemu sudeći, kad on može pit pivu i trčit maraton po Makarskoj, onda nije njemu ništa. Njemu nije ništa. Koliko ljudi to koristi pravo. Isto kao je ovo, što preko invaliditeta možeš uvek staviti. Koji to ljudi koristi te povlastice. Nemam ja niš protiv nikoga, ali u nekim stvarima se treba znam, ma ne, stvarno, jesmo vjenčani, jesmo nevjenčani, jesmo ovo, jesmo ovo. Isto koji za malo dječji dobro. On ne može primiti, ali ga imam ja, recimo. Zašto? Pa da ima 200 kuna, to 200. A kad gledaš preko YouTube-a, zaradi više... 500 kuna zaradi. Ne. Može da pet. Da ovo preko 500 kuna mjesečno zaradi. Da. No treba goniti sve Hrvatske. To je sve, Božni sačini. Ne znam šta bi čovjek išao. Imaju sve te guzice, ove, one, zašto ne napišu gospođo, ističe vam za 2 dana dopusko, izvolite ga u roku, izvolite se u roku prvog pojaviti i gotovo. Nego oni to dali na papiru, a papir možeš slučajno baciti u smeće ili podelati i šta. I onda opet nemaš ništa. I onda ti se prijeti da si odgovorna kod majke, jer realno mi je nakazano odgovornost. Nemoj mi se prijeti, nemoj mi. Mrzim prijetnje, mrzim. Sami se imaš prijeti. Ono, koji svi kako žive, koliko tu automobila ima koji se voze po tuđim imenima. Pa se nikom ne prijeti. Ko to provjerava? Ko? To nekak, hoćeš biti dobar i hoćeš to napraviti, pa to taj cijeli sustav i neba. Nekako u nekim stvarima, ne znam. Na novu cestu još pošalje ili otići ja na novu cestu. Otići ja na novu cestu, ali ću tražiti onog čovjeka i onu ženu koja mi, kad sam bio u bivšoj vezi, kad sam htio otići da smaknemo... Ili u gradsko poglavarstvo odite. Otići. I doću do Tomaševića. I reću, gdje si? Brada ti, ajmo brada, delaj. Odite u taj i te ured, da. I onda iz tog i tog ureda šalju na ovo ja vištačenje, više, ono vištačenje, odite mi. Ma ne idem ja na novu cestu, ja više prismrzim, pa mogu ići. Dosta mi je bilo, ja znam kako mi išao za stan. Kako je meni žena bezobrazno rekla. Da, vaša mama u Zagrebu ima stan od 64 kvadrata. Ali šta tebe briga šta mama? Meni mama može li dati stanu, ne mogu. Meni mama može danas, sutra reći, čuj sine,
Ja ti ne želim vidjet više na svoje adrese. Imaš ti takvih... takvih... Pa dobro da sad dajte. Ne, ti... baš to tako javno sad govori da ne ispadne. Ma neće, ali kužiš, neću ja. Ali kaži mi, kužiš. Šta bi se trebalo? Mama ima svoj. Ja hoću imat svoje nešto. Znači ja bih nešto... svojim ruku djelom. Da se vidi da sam ja danas sutra, da sam ja danas sutra nešto napravio. Dobro, napravio sam sin. Ok, to je već 50% i to je i moje. Da i mene i tebe nešto ostane tom sinu i čeri, ako će biti čer ili sin, ne čeri. Znači da vidi za nas neke ostane, da oni kaže evo, ovo je moja mama, te ovo je moj tata. Napravio, ne. A to je, u ovoj državi je to ludo. I onda kad neko kaže, onda kad kužiš, neko kaže, mladi bježe van. Pa mladi bježe van za boljim poslom. Pa nama dovode stranci i stranci nam tu rade. I nama stranci tu radi, jednostavno ne znam što bi čovjek više radi. Ono, ne znam, jednostavno kažem, to... jednostavno... ja kažem, ja ne znam šta sa Ivanom napravi kad on krene u školu. Kud ga usmjerava, koja je struka dobitno da on danas u toku, da on bude u svojoj struci i da on radi. Da ne mijenja struku ko ti i ja, bilo što na ovom svijetu. Ne znam, ja kažem ne, šta sad je tako, šta sad dalje napraviti. Kako ne radi sin? Kako ne radi sin? Radi. Radi u ženju. Jeste, to su beži sin sina. Kodaj jutro se ja mori. Da. Daj, približi se meni. Čorio? A lijepo mu je vanica. On bi ti bio cijeli dan vanica. On bi sad bio cijeli dan vanica. Evo tako ima. Obučeš ko mali medo. Mali medo. Da, da ćeš velikog medo, mislim sam. Ajde, baci snaja. Ajde, malo se sagni, da lijepo izgleda. Kako si se nagla? Čekaj. Ajde, kreni glavu. Ajmo preko, idemo. Mažemo. Sad ćemo vidjeti. Jel? Možemo. Je, policajci. Upravljaju zagrebačkim prometom. Prometnici, kako kaže prometnici?
Allora, chi è? Truba? No, no, no. Vici mu dole do džamije, pa tamo je, pa tamo nekako lakše ući. Dobro. Radi njega. Dobro. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Ne znam. Mislim da je na ovom cestu, da, ovdje je na ovom cestu. Hvala, mislim da je na ovom cestu. Možete idemo prvo supo da prijavi. Pa može, prijavit ću se preko mene. Uzoći. Ne vjerujem da ćemo da malo stignemo to predati danas. Neću ja na novu cestu, ali onda će me oni poslušat malo bolje. Onda bi im ja neke stvari mogao reći, što ih vidim. Stvarno o nekim stvarima i to, ono... Da tak ivak. Ivak, ivak. Ovo šta mi čovjek više rekao. Stvarno o nekim. A vidi ćeš ti? Oni to tako rade zato da se žene čim prije prijave na burzu i da traže posao. Zato ti to rade. Ne, a ja znam što bi ja napravio. Vidite vi žene radi. Ali kad dođeš na burzu, burza je ta koja mora u roku od 3 tjedna vama posao naći struci. Ne da vi radite ovu promjenu posla ili struke ili nešto, nego u kojoj profesiji. Da bi burza malo halajsala. Koja burza? Kakva burza? Burza je tu eto tako da drapa pada. Burza je tako eto. Ak nemaš veze, ak veze nemaš ništa. Moraš neko biti ljuža. Da će progledati. Ne znam što bi ja rekao. Kažem, meni dođe da plaćam kad vidim taj cijeli trukat i to sve. Jednostavno ne, šta bi čovjek više rekao. Ma neću ništa uvijek da će ti. Ma ne, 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 ne. Muka od svega. Muka mi je, da. I meni je muka. Ako ti životariš i ne znam kaj, i hodat na njih. Na ti 2000 nešto kuna ili 300 eura sad moraš... Da bi dobio 300 eura moraš ići od jednog do drugog. Trebalo bi riješit to kod platit nekog da ti dao mirovine gotovo. To svi radi. To svi radi. To svi radi. Koliko ja znam ljudi koji su ti otišli nekakvom doktoru, izlažirali papire i dobili su mirovine. Pa to je jako dobro pokazano na granici. Ono kad su ovog trpali u mirovinu, htjeli. Da. Da kada uhvatili
kao krivog. Da. On je ono koji je vodio, pa se sve upropastali na kraju. Da. Da, da. Da, da. To ti radi. Platiš doktoru i napiše ti mirovinu. Dobiješ mirovinu veće nek bilo što drugo. Pa tako i u zdravstvu, daš novce, ideš na operaciju, ne daš novce, ne ideš, čekaš. Tako i meni rekao onaj poliklinik. Mi vam tu, dragi gospodine, niš ne radi. Mi drkamo, kaže, onu stvar. Ako kaže, možete, kaže, vaš pregled je 10.532 kune, oba dva. Ako možete to, ili dovući potpisi za ovoga, HZZO-a mi slikam. Šta sam? Znači, život ti se sastoji samo od plaćanja. Samo od plaćanja, sve u životu plaćaš. I onda neko mi nešto priča. Ne znam šta bi čovjek, šta bi čovjek više neko sve rekao. Ne znam. Ne, gospođo, mi imamo zarade od YouTube. Pa se ne prije. Pa se mi je žao da ja neke stvari. Niči, a preko super da ćeš ti ti prijaviti. Zato. A što se mene tiče, ne moraš više ništa možda. Ti ćeš nama dvoje njegovateljica i zdravo. Ti bit ćeš doma, imaš treću osobu, tu može biti moja mama. Odeš tamo ujutro, počistiš stan, kuhaš ručak i vratiš se doma. I to ti je punih 4 sata. Ja i mali ćemo uživati da teme nema, preslačiti, jest, igrati igrice na kompu ili praviti neke videe kada ćeš ti odjeti od moje mame, onda ćemo dalje. To je, ne znam, neke stvari znaš. Neke stvari su mi anđeli ovdje. O tako sve nešto. Eto, ova šta kad budemo snimali tamo i nazad, onda će imati za više dana. Biće malo i dva puta na dan, i sve što. Kako se češće?
pesquata prijem. Opet hvatamo prijem. I tako. Joj, meni je ovaj crno, ovaj dupno, ovaj. Pa nam treba od ovog, da, javno, da. Šta je prevalio? Gdje ću ići? Ništa, zirno. Gdje ti imaš vrame jutarnje šet, trening? Da, da. Što bi rekao Marija Mlinarić, daj gasa. Ne zabušavaj. Daj gasa. Prolazimo pored Vinceta. A to je to, ljudi, moji. Da ćemo ono sin i tata kupi kapicu. To je to. Reći ovoga, dok ne trebimo. Eto, dragi ljudi, mi vas prebacimo na iduću kameru.
No, vidim da je to sve. Imao i ono udahnu draka. Kada? Ljudeki samo. Eto ga, ljudeki. Imaš karticu ovdje. Demo. Samo. Dobro. A bož moj. Pa dobro, šta sam? Sada ćemo Ivane papicu naći. Tu je kozmetik. Onda ćemo ti. Uhuhu. Čekaj. Tu je kozmetik. Sve ne je. Tamo je voda. Kaj je bilo? Joj ne, hipo. Krivo, ja automatski ne bebe lao. Čekaj, gore je. Ovo je jedan, čekaj. Kombiotika, nema i ovog što on pije. Što smo, da pogledam? Hipa, nema. Nema. Čekaj, moram li je biti ovo? A mora, ali nema. Nema joga to. Da. Ova, jedan. Ne, nije, ona je, mislim, jeftinija. A ništa onda. Ja sam mogu... Ja sam. Oprostite, hip 1 nemate. Čega? Hip 1. Ne. Mi koristimo ali ove, kao što ove sa ovim. Ne, samo ovo duha. Da. Dobro, ništa. Da. Eto, htjeli smo odbiti muk jednim udarcem, a na kraju nismo uspjeli i gledat ćemo morat ići lijeti u dema, ako ne onda ćemo probat preko interneta nešto napraviti ili nešto, ali imamo biti tamo kod na Bukovačku dolu, pa ćemo vidjeti zauziti. Što smo ti znači, sad idemo u to mirovinsko. U tvrtku u pet. To podignut.
No, da. Ne znam što bi čovjek više rekao. Ne znam. To mi nisu smijeli napraviti, imaš porodnike. Znači, to je država trebala pokrivati. Ne znam što bi će više rekao. To bi država trebala pokrivati. Da. Jednostavno... Ne znam. Čekaj, gdje je tu koja na ovoj strani? Gdje se tu prelazi? A da ti bude nešto nije jasno, ladim. Gledam se već. Mogu ja plakat? Kupit ćemo sad. Daj nemoj te budit ćeš mama, pa ćeš imati belaju. Nič. Pjevat ćemo u dresu. Mislim da se tu ide dole. Opa. Ja svam, neću moći ići unutra. Ja sam tu bilo. Ne znam. Ja ću ostati vani. Sad čekaj vani, ja ću... Kaj? Njihove prtačine i sad. Ne. Oprosti ljudi, ali... Ovo nije normalno. Boga mi nije, Boga mi. I vidi da malo djete imamo i ne. Ma ta. Pa čula si žiteli, šta je pričala za sve? Da. Onda o čem ti pričaš? Vukića, mislim da je prva dolje dječka. Da, da. Sustavi, sustavi, crni sustavi. Ne, upravo tako. Upravo tako. Upravo tako. Mi bi trebali drito obratiti na vladu i na predsjednju. Da ih malo poštevaju sve. Ne treba. Odnosno na ministarstvo. Da. Samo ministarstvo bi trebalo riješiti svoje ovije koji imaju prevelike ovi branitelje i preveliku mirovinu. To bi trebalo. Koja ima činove i to sve. Nek ima mirovinu, ko ne da si mi 2-3 tisuće kuna, nek živi. Kako ja mogu živjeti sa 4 nešto i sretan i zadovoljno. Mislim da je ova tvrtka je i tu zgrada to. Prčkom onda, da trebam se... Odi ovaj. Prijaviti. Ovo mi... Vidjeti šta trebam. Ale mene budale. Tako. Ja
Znam, znam, možemo malo, zato moram pokazati ovdje što su mi dali na zdravstveno. Što trebam. Da. I zašto trebam. Ja ću ti tu stati. I to je to. Eto ljudi, mi zatvaramo ovaj video i vidimo se idućem. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kad je mali. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.